Sad bi trebao da kleknem kao Saša Popović, međutim, renta kar neće moći. Neće moći, treba da se vraća. Moj veliki drugi prijatelj, Z-R-A. A, evo. Ja uvek tu menjam neka slova i spada mi tu nešto od kamer, tu sam spada. Pozdravite se. Odmah da se izvinim na početku, ja se uopšte nisam spremio jer stvarno sam mislio da je prvo aprilska šala. Čovjek stakao prvi april, ja došao ovde, kaže nemojte da kasnite pola sedam, ja došao pola sedam, 25 do sedam, 20 do sedam, pa je nema. Ja kaže ne, pobedio sam, bio sam u pravu. Kad evo ga, pa je u 15 do sedam, zemlji. Išao sam vozom, izvin, možda. Pa no, kako gleda. Što se tiče mene, izrecitovaću jednu pesmicu iz buduće zbirke pesama, koja se nada da će biti objavljena do kraja godine. Zbirka nosi naslov Doživi magiju, romantične pesmice, poneke sa humorom i tako dalje. Kada ostaneš sama, kada sklopiš oči umorne od sveta, kada ti zvezde ne ispune želje, kada duga izgubi svoje boje, kada Sizifov kamen nizbrdo krene. Kada ostaneš sama, kada fontana želja jedno zataji, kada princeza u srcu ti zaspi, kada se zapitaš gde je mladost odlazi. Kada ostaneš sama, u ovom svetu propasti i laži, kada shvatiš da ljubavi oko tebe nema, poslušaj srce i slobodno me potraži. Biću svetionik ljubavi u moru mržnje, spreman da sve žrtvujem zbog tebe i sa zvezdama rat da vodim, samo da ti imam pored sebe. Hvala.